jeftini ševi, šta ima? To je početak, naravno, oni koji naši poslušalci i gledalci znaju ko je ovaj, aktuelni miš ili veliki miš ovih dana ili veliki glodar. A meni je bilo simpatično jer mi uvijek počinjemo sa time da glodar beli sreću deli, ali Boga mi je ovdje jedan glodar prozvao ostale glodare, a kažu da on voli belo, tako da ovaj, ja ne znam, eto to je uklopilo nam se nekako u najevu. Znači, gde ste miševi? Ja, to bi tako trebalo da bude. Moje poštovanje, gospodine Predraže, pa gde si ti, nemate 100 godina, ja sam se zavrinao za tebe, zlijedni ti tvrde da si razboleo, da jedva si pretekao i tako dalje. Šta se događa s tobom? Ili si ti uronio, vidio s ove dve nedelje silne afere, ili si ti uronio u neku od ovih seksi afera koje su trenutno aktualne? Sve, od svega pomalo. Znači, uglavnom, bio sam bolestan, deo sam seksualnih afera, ovaj, ali ovaj, nemoj tako da me baksuziraš da sam jedva pretekao, ovako nije baš bilo kritično, ali ovaj, ko što vidim i razgovaram s drugima, ovaj, vidim da je ovaj virus poprilično rasprostranjen, ovaj, pa pola ljudi kojima sam rekao da sam bolestan kažu da su i oni bolesni, jer to ja imam taj možda vrlo rasprostranjeni grip koji se sad pojavio, koji traje nekoliko dana, pa posle toga prođe sam od sebe ko što je sam i došao. Eto, sad sam onako još uvek rovit, ali mnogo bolje nego ono kad je bilo najgadnije. A dobro, svaka muka dođe i prođe samo od tebe nekako, tako, to na život uči, tako bi bar trebalo. Ove, kaži ti meni, evo sad smo spomenuli nekakve afere, tebi je zanimljivo. Kako sad to jedno, kako su mi od nacije, sportista, ne znam, ovaj, umetnika, ovaj, postali nacija seksualnih afera i seksualnih manijaka? Pa, ja sam to prošli put, ali eto, omano smo sa ovaj, programom, teo da pripremim to nešto o tim seksualnim, ajde da ih tako nazovemo, aferama ili događajima, ali sad na to se u ovom moj zadnji ovaj, nedelji desio i je tako, ovaj, malo osveženje u dosadnoj predizbornoj kampanji, da smo dobili i porno snimak jednog od aktera ovaj, političkih, i to lepo profesionalno snimljen, a koji je čak ovaj, objavljen pre podne na nacionalnoj televiziji. Znaš, to otprilike jako lepo govori i gde smo, u kojim vremenima i šta nam se dešava. Znači, u predizbornoj kampanji pojavljuje se ovaj, i to kvalitetno snimljen pornić, ne nešto da se našto nagađa kroz maglu, nego onako odlično snimljen, akter je poznata politička ličnost, a kažem ti, objavljuje se u prepodnevnom najgledanijem, ili tako, ovaj show programu, što bi se rekli. Opet sam ti više puta ovaj, govorio da se ovdje najviše čovjek iznenadi kad vidi u Srbiji da se nešto dešava što u jednoj zemlji na svetu, pazi, ovaj, ne može da se desi. Ja ne vjerujem da postoji bilo koja civilizovana zemlja evropska, ide da ne idemo dalje, ne znam kako je, na primjer u Africi ili tamo, ne znam, ali da u prepodnevnom programu koji ide na, za sve, što bi se reklo, ovaj, a najviše tako za domaćice i ove nezaposlene, ovaj, i djecu koji su u popodnevnom ovaj, školi, da se prikaže porno snimak, i to u sred političke kompanije koje se namešta drugom protivniku, stvarno je tako, ovaj, to značajno ovako i retko se dešava. Međutim, ovome je prethodila prethodna nedelja gdje je meni čak bilo i nešto dramatičnije, a to je, pošto pratim ovako redovno mediju, ja bi, i to ću da ponovim bar tri puta, znači u toku jednog dana se dešavaju tri afere. Hoću da kažem, ako bi ove tri afere se skupile u toku godine, pa se, na primjer, u martu desilo ovo, u aprilu, ne znam, tamo ovo, a u decembru treće, pa da kažeš dešava se, ali ovo su tri, ajde da upotrebi smo taj izraz, seksualne afere koje se dešavaju u jednom danu. Jedna je bila, ajde da počnemo od najgore, jedna je bila da u osnovnoj školi naziva ovaj Vuk Karadžić, i to u Surdulici, znači na jugu Srbije, ta jug Srbije valjda je još uvek, ali uvek je važio za neki konzervativni deo, znaš,
Srbije, gde ljudi ne idu u te modernizme i tako dalje, gde su malo konzervativniji, znaš, ono, pusto tursko, pa nemaju, ne znam, ne idu u polugole žene naduvenih usana i u minim suknjama i tako dalje, nego je to malo oštrije u toj sredini, u Surdulici, u osnovnoj školi koji nosi naziv prosvetitelja Vuka Karadžića, su učenici šestog razreda, znači ispod 14 godina, napravili snimak u kojoj jedna devojčica oralno zadovoljava dva svoja druga iz odeljenja, svi ispod 14 godina, i taj snimak se proširio na sve strane. To je, da kažem, ajde, jedan incident po meni stvarno ovako, mene kao jednog starijeg čoveka konzervativnog, šokantno. Istog dana, pazi, istog dana imao si nastavak suđenja ovome Aleksiću, režiseru, gde je sada ova silovana koja je bila Milena objasnila kada je išla na jedno od svojih redovnih silovanja, ona je došla u haljinici kratkoj, pa je ovaj, kaže, samo skino donje rublje, nije trebao da skida celu haljinu. To je sad bila njena pikantna izjava šta se dešavalo na silovanju od strane ovoga tog njenog učenika. I treći vest, pazi, ponavljam još jednog, istoga dana, do duše, ajde, ovo je iz Montenegra, ali tu smo vrlo slični, da je u policijskoj stanici u Kotoru, da su policajci doveli prostitutke sa kojima su pravili orgije, a to su snimali na videokameru i slali članovima kačanskog klana, znači svojim kriminalcima s kojima imaju konekciju. I to je, na primjer, treća, da kažem tako, neki seksualna scena. I kad sam ja to u jednom danu, evo treći put ponavljam, u jednom je danu te tri vesti pročito, onda mi je tako onako bilo zaprepašujuće, pa sam onda došao do dobrog zaključka šta je tu stvari najzanimljivije. Najzanimljivije je koja su mesta gde su se ovi skandali seksualni desili. Jedno je mesto osnovna škola, drugo je mesto policijska stanica, a treće mesto sud. I onda kad pomisliš, znaš, kad pomisliš ovako, koje bi institucije u ovoj državi ili u bilo kojoj državi trebali da bude onaj, da kažem, neke tvrđave odbrane društva od nekih devijacija ili ne znam šta, te najozbiljnije institucije trebali bi da nam budu škole, trebali bi da budu policija, naravno, i treće sudstvo. A mi imamo slučaj da se na tim mestima, pazi, ove seksualne devijacije javljaju. I pravo da ti kažem, kad je to bilo prošle nedelje, ja sam pomislio, znaš, samo, pa šta nam je sledeće? Šta nam je sledeće posle toga da deca u šestom razredu snimaju porno filmove u školi Vuk Karadžić? Šta sad još može da se desi? Ajde da zamislimo šta još može. Šta možda se snima, možda sada u predškolskim ustanovama ili ne znam šta. Ali onda na to, pazi, onda na to ove nedelje pojavljuje se porno snimak koji se objavljuje na nacionalnoj televiziji. I sad što je najzanimljivije, zamisli REM, kako se to kaže, regulatorno, ne znam kako se zove, telo, oni su čak opomenuli Pink. Zamisli, opomenuli su Pink da nije u redu to što je u prepodnevnom programu pušten ovaj pornosnik. E sada, da ja sve malo tu previše ne prolupavam, ali mi smo i dalje govorili o tome, na primer, postoje ozbiljne teorije šta je, na primer, srušilo tu i Rimsku imperiju, najveću, jel tako, i najjaču od svih imperija na svetu, jel tako, po snazi vojnoj i tako dalje, pa je i ona pala. I onda imaš neku knjigu koja je bila uzroci pada imperija, pa je neko napisao tu dugu knjigu koja je objasnio i zašto je pao Egipat i zašto je propala i sumerska civilizacija ili ovi Maje, pa i između ostalog i zašto je pala ova imperija rimska, i svaka od tih imperija ima, za sve njih ima opet, možda se nađe i neki zajednički činilac, ali ne mnogo za padanje i kraj tih svih imperija, ali konkretno za ovu rimsku imperiju, autor te knjige, možda sad ti složiš s tim ili ne, je napravio
teoriju da je razvrat koji je došao seksualne devijacije, igre, lutovanje ovih senatora koji kad su imali previše, da kažem, para ili da su mogli da rade šta god hoće, da su onda išli u te perverzije sa robinjama, sa klanjem ljudi, sa tim igrama gde su lavovi rastrgali ljude, da je došlo na kraju do tih devijacija i da je posle toga ta civilizacija i propala. Sad, posle 2000 godina, otprilike ili manje, od propasti Rimskog carstva, mi opet po meni, kad gledaš ovo kod nas, vi vidimo da ovo ide ka jednoj devijaciji neverovatno. Zamisli sada ti si neki, da imaš mlađih ovde ljudi od nas, koji i na primjer da je majka sa dvoje dece koje su treći i četvrti razred u kući, pa oni se spremaju da idu u školu, pa oni sednu da gledaju Pink televiziju ili tako pre podne da vide šta se dešava i deca pogledaju pornići. Eto, šta drugo da ti kažem? Ili ovo, pazi, to je sve zanimljivije i zanimljivije. Onda ovo, sada, ajde sada, molim te da ti meni kažeš da ja nisam u pravu. Ali gledaj ti, uzmemo sad oči da govori kad smo krenuli na to, ja se izvinjavam svima koje misle da ja sam tu prolupo, ali ti reci ti meni, ova mlada glumica koja se žali i tuži ovog za silovanje. Znači, po meni, ako uzmemo lingvistički šta znači silovanje, znači primjenjivanje sile da nešto dobiješ, ide na silu. I znači silovanje ženske osobe, na primjer, u seksualnom činu, znači da si ti tu osobu silom naterao na taj seksualni čin. Znači, da li si joj stavio pištolj u usta ili si je zapretio da ćeš da je premlatiš ili nož pod grlo, ili si stavio ruku na grlo da ćeš da je udaviš, pa si onda silovan, znači to je sila. A ovde je bilo, ja bi po meni, ja mislim da je taj Aleksić kriv i da treba da robija, ili u stvari treba da bude kažnjen, ne znam koje su kazne, zašto? Zbog ucene učenice. On je, znači, zloupotrebio svoju poziciju profesora glume i zloupotrebio tako što je mladoj, ali punoletnoj učenici napravio, kako bi ti rekao, ucenu i rekao je da ima dve mogućnosti. Jedna je mogućnost da kod njega završi glumu i on će da je pogura kasnije u karijeri i da postane glumica, ali za uzvrat, znači, imaju dogovor da će on da redovno, kad ona dolazi na časove, da imaju i seksualne odnose. To je on njoj postavio. Ima mogućnost. Ili će tako da bude, ili će ona njega da odbije, pa onda neće da bude glumica i on neće da je gura za tu glumicu i onda će da ode u kladionici da radi ili u samoposlu. I mlada sadašnja glumica je dobro razmislila i onda je odlučila da je bolje da ona ipak ima te odnose, iako joj se to ne sviđa i neće sa ovime, i da postane glumica, a ne da radi u kladionici za 50.000. I sada, po meni, znači, meni tu samo smeta što se stalno govori da on je usilovo, on nju nije silovo, on je nju ucenio i to ja tako gledam. Sad ti mene ubedi da ja nisam u pravu, ajde kaži. Znaš šta, to je sad skakljiva tema što se toga tiče, ali ja ću to ovako ispričam. Kada se pojavila ta afera, jedna moja poznanica koja je inače u jednoj od ovih poznatih organizacija koje se bave zaštitom žena, dece i tako dalje, poslala mi je to. Ja sam odgovorio, rekao, znaš šta, prvo, meni je neshvatljivo da ti godinama ideš na jedno mesto gde tebe maltretiraju, znači, bez obzira na, ne znam, Stokholmski sindrom, ovo ono. Drugo, još mi nesvetljivije da ti rođenoj sestri, mlađoj sestri, ne kažeš, nemoj da ideš tamo, jer meni je tamo grozno, nisam zadovoljan, tako dalje. I treća stvar, to je, ja sam to spomenuo, rekao, znaš, zanimljivo je da je jedna nebitna glumica posle, kada to napravi tu aferu, odjednom dobija neke uloge u nekim stranim filmovima i tako dalje. Ja sam odmah tu kao karakterisan od strane te moje drugarice, kao, ne znam, mizogen, kao ono, seljačina potpuna, strvina,
fašista, nacista, šta god i tako dalje. Pa možda i jesi. Pa nisam ti završio priču. E, šta se događa? Posle izvesnog vremena, ja sam njoj tu rekao, znaš, sticajem okolnosti, znam nešto u toj školi Miki Aleksića, znam decu koja su išla tamo, tu školu su apsolutno svi hvala. Da je on njih driblo i terao, jeste, i uslov jeste bio, za razliku od mnogih drugih škola koji su samo uzimali pare od roditelja, on je zaista tu decu terao da čitaju, terao da rade na sebi, morao si da imaš određeni prosek da bi uopšte mogu da ideš u tu školu. I ja zaista, opet ti kažem, iskustvo, i tu su bila i znači, devojčice, pošto to bašnjaci moje starije čerke, i devojčice i dečaci koji su išli tamo i niko ništa ružno nije rekao, nego ono kao pravi drill vojnički, on ih ono drži pod tera ih da rade, tera ih da čitaju i tako dalje, imali su obavezne, da jednu knjigu nedeljno i tako nešto. Znači, sve najlepše sam tuto u školi. Ja kažem tu ženu, rekao, znaš, vidi, ja ne znam tu devojku, nije ni bitno, ali znam sigurno jedno 7, 8, možda 10 i više dece koji su išli tamo i sad mi smo, znaš, ono, znamo se, pričamo o tome, sigurno da bi mi neko rekao je vidi ono, Mika je manijak, Mika je ovo, ono, ne, svi su govorili, Mika je izuzetno strog, deca ga vole, pravičan je i tera decu da rade. Razumeš? I daje određene rezultate, znači njegovi klijenci su kasnije lakše prolazili na tim prijemima koji ste o tim da se bavi, tako da i tako da. I ja sam to rekao njoj. Posle otprilike mesec dana, kad je malo vreme prošlo i kad je malo se to iščivjalo bolje, ja kažem, sad ja kuckam njoj, rekao, dobro, šta bi se ovom aferom, ona je samo rekla, ma pusti. Znaš, nije htjela da kaže, bio si u pravu, ali otprilike rekao, daj kao, znaš, nema veze, cijela priča i tako dalje. Tako da, eto, to je, kako ti kažem, to ti je priča o toj Mileni Radulović i njenoj, znači, ja opet kažem, slažem se, vidi, sad tu postoji onaj deo, jesu oni klinci bili, te vrste ucene raznorazne, da li je to, sad, da li je ucena, nije ucena, ja neću tu da ulazim. Sigurno je da postoje, naravno, ti imaš slučajeve gde su nastavnici, jel tako, bivali sa svojim učenicama. Ja to znam, u mojoj generaciji jedna moja školska drugarica stupila u nedozvoljene intimne odnose sa našim jednim nastavnikom koji je bio dosta stariji od nje i tako dalje, ali sa druge strane nije on, vidiš kako je to recimo, mogu pričati kako je to bilo kod nas u odelenju, ona je ganjala njega. Znaš, nije on išao i ganjao nju, ona je htela da bude s njim iz nekog razloga, nebitno, razumeš, i ona je bukvalno njega startovala i sačekivala ga i oblačila se da izgleda starije, svi smo zvali tetka i tako dalje i tako dalje. Znaš, tako da ja ne znam sve te detalje, apsolutno sam protivnik bilo kako silovanje i bilo kako iživljavanje, razumeš, nad bilo kime, da li je muško, žensko, a pogotovo devojčicama, kako to, i dečacima, i toga ima dosta. A ove, sa druge strane, zaista je to, ti si lepo rekao, to rečenici gde ona 5 godina redovno išla silovanje. Znaš, meni je taj moment da ti ideš redovno negde, to je meni malo, i jedna rečenica koja je iz cijele te njene odbrane, koja je meni bila onako simptomatična, a to je da je ona zapravo tek kada je pričala sa, bila kod psihologa, i kada je pričala to o svom životu, ona je tek tada psihologu je rekao, ti si bila silovana. Znači ona, bukvalno do tog trenutka nije znala da je silovana. Znači to je meni vrlo zanimljivo. Što onda govori upravo to što si ti rekao, ti si dobrovoljno išao na to, da li je nju cenio, da li nije, ne ulazim u to. Znači ti si dobrovoljno išao tamo, 5 godina, pustio si da ti tvoja mlađa sestra ide tamo. Meni je to jednostavno, kako da kažem, meni je to sve neverovatno, jer tu kažem, i neverovatno mi da se ti roditelji ne zanimaju, znaš, nekako mi to, znaš, kako ti kažem, koliko sam puta, ne znam, dobro, ti si u drugom sistemu, ali ovde koliko puta ideš na te roditeljske, koliko puta i kad su djece u nekim vanastavnim aktivnostima, smaraš te ljude, ideš tamo, čekaš, gledaš, priča s drugim roditeljima, znaš, da budeš siguran da ti je dete na nekom, kako da kažem, dobro mesto. Znaš, meni je to sad zanimljivo, znaš, da niko se tu ne interesuje. Znaš, to je, zato kažem, to je jedna priča koja ima više nekih slojeva, ali aj decu da se ne, nešto pretrano ne bavimo s time. A što si spomenuo, ove druge dve, ovo je jedno, to je policijska stanica, manje više, ali meni je ovo za osnovnu školu, mislim da je to zaista skandalozno, zaista grozno. Sada ne budemo ono kao, to nam govori gde živimo, ma ne gde živimo, svugde je to tako, znaš, ja sam bio u prilici, sad ima tome skoro 10 godina, družit će se sa ljudima iz drugih evropskih zemalja,
I kad odem tamo kod njih i onda vidim šta se događa i koliko su oni bili slobodni, koliko nema, koliko je porodica zapravo rasturena, znaš. Tipa devojka uđe u vezu sa 16-17 godina sa nekim momkom još u srednjoj školi, rodi dete, to dete ostavi roditeljima, onda, to je recimo u trećoj godini srednje, u četvrtoj godini se zabavlja sa nekim sasvim desetim, onda rodi njemu, znaš, ostavi i tako dalje. Meni to je bilo šokantno, znaš, onda ta neka činjenica da ima četvoro dece i sve to, a ima, na primjer, 23 godine, a sve od različitih očeva. To je meni bilo strašno. Ja to nisam mogao da shvatim, ali već tada se me negde naslučivao da će to negde kod nas da doći. Znaš, ta neka sloboda da mi sedimo za stolom i roditelji, devojčica, ćerka, sedimo, to je uveče neka zabava bila u nekoj kafani. I sad dolaze mladi, jel tako, normalno. I oni su doveli ćerkicu od nekih 13 godina, koja se isto tako obukla kao da je starija i koja sad ide, bože moj, neki momke od 20 i nešto, Juri, ja sam bio onako šokiran, ja pitam majku, reko, čekaj, ali on ima 13 godina, kao, a pa kao ona je već, jel, vidi, zato kažem, ja se plašim da je to nešto što je zaista nama došlo i da mi sada to sistemski, ono što mi stalno pričamo, sistem ne valja, da je to nešto što prosto je odraz vremena, globalnog vremena u kojem mi žive. Znaš, to mi je nekako onako kao, znaš, kad klinke sad ono za sebe kažu, mi smo kučketine, mi smo, šta ste, mislim, daj objasni mi šta ti to znači. Šta ti je sa 13 godina, mislim, kakav si kučka, šta isti, nekako gledaš šta to znači. U moje vreme je to kučka bilo, kako da kažem, nekako negativno. Znaš, džukela ili ne znam se, to je sad ono kao, oni se hvale da su, razumeš, ovoj kučki. Meni je to, znaš, eto, ali kažem, mislim da je to, nije izdvojen slučaj, ja sam ubeđen da toga ima, ja sam ti pričao u školi, osnovnoj školi gde je moj sin išao, da je trpeo sankcije, zato što u tom istom šestom razredu, on je vidio dva dečaka koje se ljube u WC-u. Izašao je, rekao, drugu vidio na dva pedere. Čula ga je neka drugarica i prijavila nastavnici. I oni zovu mene, zapravo moju ženu, ja nisam bio popularan kad odem tamo, jer im pokvarim koncept uvijek, ali sam ipak otišao, ja, to meni bilo skandalozno da oni hoće njemu da neki ukor, zato što je on rekao da su oni pederi. Ja kažem, rekao, čekajte, vi ne vidite nenormalnost da se u šestom razredu vama dva dečaka ljube, nebitno sad da su to da su dečak i devojčica, rekao, vama je to, nije vam to nenormalno da se u šestom razredu to radi, ali vama je najstrašniji cijel te priče što on rekao, vidi dva pedere. Mislim, bez matitiranja, nego prosto dete, ono, odreagovalo kako bi svako 90% ljudi onako spontano reklo, znaš, kao vidi dva geja, ne, brate. Znaš, hoću ti kažem da jednostavno to je, mislim da je to, opet kažem sistemski, mislim da je to sve prosto izokrenuto i da je, plašim se da će biti situacija što ti kažeš sve gore i gora, jeste, vidi, dekadencija, nije to samo bilo, Rim jeste propao, ali pazi, računaj da svaka velika kriza vuče, ide ovaj, u taj u krizu morala. Znači svaka velika ekonomska kriza vuče krizu morala i da kako se zove da svaki sad u Evropi su ti neke ili stoje nešto godine imamo to. Pa onda imamo znači ljude koji su pričali, odnosno imamo autore, imaš da je i pred prvi rat svetski isto tako bila jedna ogromna kriza da je bilo puno homoseksualizma, da je bilo raznih bahanalija, perverzija, inverzija, i da onda ide rat kao jedna katarza i tako dalje, posle koje se ponovo ovaj, društvo se malo, da kažemo, konsoliduje, tako da ja nekako to mislim da nam to sad sledi, da je to prosto jedan od primere ili jedan od nesreće, jedna od nesreće koje mora da nas zadesi da bi doživili neku katarzu, eto, ja to tako vidim. Ja bih samo htio, vidi, mi to nikad ne radimo, pa sad da uradimo da malo još tabloizujemo kratko ovo što pričamo, zato što je meni ovaj jedan od omiljenih likova koje slušam na YouTube-u je Velja Abramović. Ti si radikalan da ti ovaj... Pa dobro, ajde, svako ima nekog ovaj... nije, pazi, imam ja mnogo nekih stvari da zamerim Velja, ali ponekad nije zanimljiv, simpatičan. I u posljednjem razgovoru koji imao pre 2-3 dana, ko je to slušao, ajde da ja prepričam vrlo brzo, ali baš ne bih da pominjao da nije ove teme, bile da ga je ovaj voditelj upitao, a šta on misli o ovoj
situaciji sa, na suđenju ovome Aleksiću. Baš ovo što mi pričamo, postavljeno pitanje Velji Abramovića. I navodno Velja odgovori nešto što je njemu specifično, znaš da on tako sve nešto svodi na ove špijunske afere i da su svi neki špijuni. I on je tad rekao, pazi, ja sam njega par puta proveravao sa nekim njegovim navodima, jer nekad nešto kaže što je skoro neverovatno, međutim kad proveri, često on kaže istinu. I onda ovoga puta je on prvo rekao, ja sad citiram, izvinjavam se, nisam ja ovo smislio, nego Velja je smislio. Znači on kaže da je, prvo, i to sam znao od ranije, ovaj Aleksić je bio i dosta čovjek u svoje vreme nacionalno orijentisan, čak i sa Arkanom imao nekih veza i čak je bio u ratu negde tamo u Slavoniji. Znači, izgleda da je ovako desno nacionalno orijentisan. To je sigurno. E, ali, a ovo što nisam znao drugo, a možda nije ni tačno, razumeš? Velja je rekao da je otac ove silovane glumice glavni predstavnik BMW-a za Srbiju. I onda je Velja iz toga zaključio da tak čovjek koji je glavni predstavnik BMW-a za Srbiju ne može, ne bude nemački agent. Da, ako nije nemački agent, tu poziciju ne može da dobije. A onda s druge strane je Velja došao do zaključka ili zna da je opet ovaj Aleksić time što je išao po ratištu i bio sa Arkanom i bio u tim desnim srpskim pozicijama, da je on opet bio vezan za ruske obaveštajne službe i onda on smatra da je ovo sada Miki namešteno preko nemačke službe da bude linčovan, da kažem ovako javno, zato što je radio za Rusku. Dobro, Velja ume tako da izmisli lepu priču, ali dobro je ovo izmislio. A lepo izvuči. Sad, samo meni pitanje, znaš, ako bi mogo da saznam, da li je ovoj stvarno otac glavni predstavnik BMW-a za Srbiju, ako jeste, onda već ova priča može o njoj da se razmisli. Ako je tu izmislio to Velja, onda je naravno prevara. Ali ko zna. Ali samo sad da dodam i da završimo sa seksom, dosta je za ovu emisiju, ali znači i valjda svi naši slušalci znaju sad za ovu najnoviju aferu da je procurio video snimak onaj koji sam ja pogledao, pravo da ti kažem, u celosti, pošto mi je neko poslao na telefon, porno snimak ovog našeg opozicionog kandidata. I sad moram da ti kažem svoje mišljenje, pa bi da se sa mnom složiš ili ne složiš. Što se mene tiče, ja sam tu dosta fleksibilan za tu prostituciju. Ja čak sam jedan od onih koji smatraju da i prostituciju i marihuanu treba legalizovati i tu ima dva razloga, to su radili u svim mogućim zemljama i svuda se, pazite, ima toliko zemalja gde se to legalizovalo i prošlo je 5, 6, 10 godina od te legalizacije. I tada ti možeš, na primjer, nešto tu da uradiš, pa posle 2-3 godine vidiš da si se prešao, da je to otišlo, da su loši rezultati. Međutim, na svim mestima, evo ti u Nemačkoj ili ne znam gde, gde se legalizovala prostitucija i marihuana, imaš dva odlična efekta. Prvi, što je najznačajniji na zapadu, da su se tu ogromne pare slile državi u budžet. Ja ne znam, pazi, u Kanadi, na primjer, posle legalizacije marihuane silne milijarde dolara, znači država je debelo zaradila. S druge strane, ti si u stvari uništio u isto vreme crno tržište koje prije toga bilo ove prostitucije. Sad ove prostitutke imaju one su zaposlene, imaju redovne preglede lekarske koje moraju da imaju, plaćaju porez. I s druge strane, ovi koji prodaju marihuanu, tačno se znaju ideje, nabavljaju i za koliko prodaju i oni plaćaju porez. I ti si prvo, znači, s jedne strane uništio to crno tržište i s druge strane si ogromne pare slio. A pazi, i bez legalizacije se ove prostitutke bi postojale i bez legalizacije. A pazi, što je najzanimljivije, to nije izazvalo neko ne znam koje povećanje narkomana ili povećanje broja prostitutki, nego samo prelazak iz kažem ti, iz crne zone u neku legalnu. Tako da ja ovome čoveku koji je tamo
imao odnos sa prostitutkom, kako se kaže, ni malo to ne zameram, šta ćeš prostitutka, prostitutka pošteno je platio. I to što je on sada bio oženjen, pa je sa strane udario prostitutku, dobro, nije moralno prema ženi, jer tako rekao je Bog, preljuba je greh, ali opet ajde, svi smo mi grešni. Ali ono što ja, tako da bi ja ovom opozicionom lideru to nekako i oprostio. Ali pazi o čemu se radi. Po meni su dve stvari, on je tamo primećen i kako usput švrča i kokain, što je sad poprilično po meni težak kriminal, ako je to tako. Ali znaš šta, dve stvari su tu po meni jako, jako osuđujuće i dobro da je ovaj čovjek odustao da bude kandidat, jer stvarno bilo bi jako nemoralno da je ostao. A zašto? Ja mislim da je u stvari njegova najveća greška to što je, ne greška, nego budalaština, nenormalnost. Da je on sa tom prostitutkom imao seksualni čin, a da je našao prijatelja koji će to sve da snima. I ovo je snimao, i ovo je radio što je radio, ovo ga je snimao. I onda pazi, po mene, da imaš taj odnos sa prostitutkom, to je u redu, ajde, manje više. Ali ti da imaš odnos sa prostitutkom, a da to snimaš, da bi imao kao uspomenu, a zašto da imaš? Znači imaš da, ili da sam gledaš, što je nenormalno, ili da deliš svojim prijateljima da si bio sa prostitutkom, što je opet nenormalno. Znači, po meni je najveća jedna skandaloznost da je on to snimao sam sebe, znači da nije čovjek normalan i da takav čovjek ne treba, ne daj Bože, jednog dana da vodi državu ili nešto. S druge strane, izvini, molim te, reci mi slobodno, neću da zamerim, a ako se ovdje ne sviđaš, ne slažeš, ali vidi o čemu se radi. Šta mi, između ostalog, šta mi najviše zameramo ovom Vučiću i ovim njegovim koji su na vlasti, ne znam, ovom malom ili ne znam koji su tu sve likovi, ne daj Bože, na vlasti. Mora da se da im zameriš što je vrlo očigledno da ti ljudi, vi ga bez obzira sa foliranjem sa tim parizerom i nekim sranjima, ti ljudi kao što su Vesić, razumeš, i ostali, to je kako Vesića zovu ministar za ugradnju. On je znači najveći majstor koji postoji za ugradnju, ugradio se gde god je mogao, pazi. I tu su cifre za svih njih milionske. I to su ljudi, pazi, koji više nisu kao mi. Oni su neki drugi, kažem ti, druga kasta, nedodirljivi. Oni ne žive naše živote. Oni žive živote u izobilju. Oni ne znaju šta znači otići na pijacu da kupiš nešto. Oni ne znaju šta znači da odeš negde pa vidiš da je nešto poskupilo. Oni ne znaju šta znači da nemaš lovu da platiš infostan. Oni nisu s nama. Oni su neka druga vrsta ljudi. I onda ti razmišljaš daj da glasamo ove iz opozicije, ovog Ćutu, jebi ga, on pije vinjak, on je naš čovjek i tako dalje, ili da glasamo, ne znam, za neku drugu, kažu, evo, on je bar naš čovjek. Ali onda ovog vidiš koji je sada, na primjer, da mu nije otkrivena afera, pa da je pobedila opozicija, ovaj bi tip isto mogao da dođe da nam bude vlast umjesto Vesića. I šta smo uradili? Smenili smo Vesića za ovog, govno za govno. Jel vidiš, i ovaj neke druga, i ovaj nije međunarodom, i ovaj nije naš. I ovaj kupuje kokain koji je 100 evra gram, jebiga. I ovaj nalazi elitnu prostitutku koji je opet par stotina, jebiga. Znači i on je u nekim tamo ogromnim visinama i on nije vezan sa nama, jebiga. On ne zna kako ovom običnom narodu, jebiga. I on se sad tu gura i pojavljuje na televiziji Kenija kako je teško narodu i kako treba da glasamo za njega, pa stani, ti nisi naš, veo je. Ti si isto što i oni. I oni kad zameraju, ne trebamo mi da, znaš, ovi iz opozicije u pravu su možda, kažu da ovi iz vlasti guraju da su svi isti i da mi to ne trebamo da prihvatimo, dobro, ajde, nisu svi isti. Ali, nažalost, slučaj ovog tipa, po meni, govore da su oni svi isti. Svi isti, samo gledaju kako će da dođu na vlast i da uzmu deo kolača državnog i da imaju za ove prostitutke i za ovaj kokain.
Znači ovaj da je dobio na izborima i da je dobio neku veću poziciju, znači namlatio bi se love od nekih ugradnji ili ne znam čega i onda bi imao po dve prostitutke, imao bi duplu dozu nekog kvalitetnijeg kokaina i možda bi doveo profesionalnu ekipu da ga snimaju. Eto. Znači, ja tebe moram da pitam nešto. Ja sam pogledao te snimak, čas sam gledao i tu emisiju koja je potpuno nekrofilska, znači da je ona nesetna Jovana, ona je crnoj šminci, ona ti razgovori, te gluposti o tome kako su ovi devijanti, to otprilike što pričaš ti, pazi, a ovi sine su svoje droplje zaposlili kao narodne poslanice, razumeš, mislim, ovi su dno dna, neću da pričam dalje, nije za je, ovi ovako me ganjaju, nije za da kažem, za etar, šta se sve radi na mikronivou, zna se šta, ko, kako i tako dalje, mislim, pazi. Ali moram te pitam nešto, gde je taj, u kojoj sceni on uzima kokain? Ja, meni je to promaklo, ja sam stvarno, gde on to šmrče? Ja sam je držio u cigaru, gde, kad je on to šmrče? Ja to, izvini, ja nisam toliki ljubitelj kao ti da sam gledao u detalje, ja sam gledao to na brzinu, ali na jednom od tih snimaka ima kao ukočen snimak gde se sa strane vidi tanjir na kome je beli prah, otprilike. Daj, molim te, vidi. Ja ne znam da ti kažem, ako je to onda, vidi, meni nekako deluje da je taj snimak slučajno isplivao sada, u ovom trenutku, da bi ljudi pričali baš upravo ovo što ti pričaš. Snimak je bilo u pioci, ko zna koliko vremena. Ma veliko je pitanje, pazi, veliko je pitanje gde je bio, šta je bio, znaš, vidi, ti i ja znamo da većina ljudi koja se nalazi, kako da kažem, u politici ima nekog butera na glavi. Kako bre nikom do sada nije isplivao nekakav takav snimak, nego sada kada je očigledno i kada na svim kladionicama ovi gube Beograd, baš iz beogradskog tog odbora, kako se zove, izleti snimak gde on baš, razumeš, kao sa tom prostitutkom, a priča se o nekakvom kokainu, gde ništa, ja sam pokušao da slušam ono što su oni pričali, posle su oni pravili famu gde on dogovarao, ne znam, prodaju kokaina, kupovinu od poslanički, mislim, gde to u snimku ima? To što mene zanima, čekaj, sam ja mentol, ne mogu tih 30 sekundi da ukapiram ili šta, kako ste došli od toga, znači nigde se ne vidi da on šmrka, ili šmrče, pardon, kako su došli do toga da se pričalo da on kupuje, šta je on, ona tamo rekla je nešto, platiš, ali kao, da li zaista misliš, da ako je ona prostitutka, ja ne ulazim u kojim su oni svojstvali, čekaj, da li zaista misliš da prostitutka koja se skine, obuče, znači onaj seksi veš ili šta imala na sebi, legne, razumeš, onda ga pita kako ćeš ti to da platiš. Čekaj, meni je to malo blesao. Znaš, da je to nekako, nikad nisam bio u toj situaciji, ali prosto mi se čini da valjda ide prvo dogovor oko plaćanja, ili plaćanje, ili posle završenog ide plaćanje. Razumeš, ova ga ne pita, čekaj bre slepčino, čega ćeš ti da platiš. Znaš, malo mi je to sve... Hoću ti kažem, ja sam sve ubeđeniji da je ovo montaža, jer ovi, brate, Beograd gube, popili su se više svima, razumeš, ono, slažem se ja s tobom da i ovo i ono, ja sam prošli put zastupao tezu svisti, ti si govorio, ne, nisu, ali, brate, ove, jesu stvarno, svi su oni, svi političari po definiciji su loši, ali ovi stvarno moraju da idu. Znači, ovo stvarno... Pošto ja se izvinjavam, morat ćemo da završimo, pošto sam bolestan, ali ja bih hteo našim slušalcima sada koji ne prate, pazi, ja za razliku, ja pretpostavljam da dobar broj ovih naših slušalaca i ne prati ove Pinkove i Happy-e i ove Alo i te kurire, nego gledaju neke druge mesta informisanja. Ali ja pratim i ove, jer mi je to jako zanimljivo, jer pazi, kad se nešto desi, onda ja da bi proverio šta misli o tome Vučić i šta sad, kako SNS razmišlja, odeš na Politiku i odeš na Alo i odmah na naslovnoj strani vidiš kako ovi reaguju i šta ove muči i zašto ovi pište. Tako je to zanimljivo. Ali sada, da ti ja sad sumiram jednu stvar za naše slušalce. Pošto je naš predsjednik imao, ja ne znam koliko, u zadnjih dve nedelje možda jedno desetak javnih pojavljivanja na televiziji svaki dan i svaki put je on nešto dodao ili je ponovio.
E, između ostalog, on svaki put objašnjava puku šta će da se desi ako ne daj Bože izgubi SNS, ako se desi ta strašna stvar, daleko bilo da nama, da nama izgubi SNS izbore, šta će tada se desi? Znači, nema, pazi, ako pobedi SNS, onda Srbija će da nestane, razumeš? I pošto će Srbija da nestane, znači nastavit ćemo da dižemo još mnogo ovih fudbalskih stadiona, jer smo fudbalska sila, jel tako, svetska, i onda ćemo da nastavimo još da gradimo i puteve i mostove, i još će veći broj ljudi da bit će nam veće i plate i penzije, i bit ćemo najrazvijenija zemlja Evrope. To je ako, naravno, izglasamo SNS. E sada, šta se dešava ako, ne daj Bože, daleko bilo, ovi prevaranti, ova opozicija, ovi strani agenti pobede? E, prvo, sad ti govorim šta je rečeno, nije da ja to zamišljam, nego šta nam je rekao predsjednik. Prvo, ovi Srbi sa Kosova će potpuno da napuste Kosovo i odu svi sa Kosova, a Kosovo će da postane nezavisno. Znači, prvo će to da nam se desi, izgubit ćemo Kosovo samo ako ne pobedi SNS. Drugo, penzioneri više neće da primaju penzije, možda pola penzije će da primaju, jer neće biti para za penzije. Onda, ovi što su zaposleni u državnim administracijama, oni će svi da primaju manje plate, onda će evro da skoči najmanje na 200 dinara, onda posle toga strane investicije će odmah da pobegnu kad nema Vučića, i mi ćemo da dođemo u zemlju koja potpuno propada, koja je na ivici gladi, i nastaće teški socijalni nemiri, jer nećemo imati šta da jedemo, a zemlju Kosovo ćemo da izgubimo. To sad ovako da ti objasnim šta nama objašnjava i ovaj Jeremić, i šta nam objašnjava Hepi i Marić, i šta nam objašnjava čuvena beogradska politika, najstariji list na Balkanu. Svi nama predstavljaju najcrnji mogući scenario koji postoji ako, ne daj Bože, ovi izgube. I to se svima nama, razumeš, predstavlja, zato što ti kažeš da su oni u evidentnoj panici da će da puknu. I pošto su u evidentnoj panici da puknu, a imaju mnogo para, oni neograničenu količinu para, oni ti sve pare angažuju za propagandu, da smisle seksualne afere, da izmisle šta god treba, da naprave emisije. Ja sam slučajno gledao neku tih emisija, da se uštineš za obraz, jebote, da pomisliš, stani čoveče, je li ovo moguće? Kaže, Kosovo će da nestane ako on ne pobedi na izborima. Pa ljudi, čoveče, da pomisliš da li je to moguće, i onda pomisliš koji je deo ove populacije srpske u koji u to veruje. I što je najzanimljivije, ima ih. Ima ih moja tetka penzionerka, ona došla ovdje da mi vidi majku kad je došla na Kalenić pijacu, i ona kaže, jao, i kaže, samo da ne pobedi ova opozicija, da izgubimo penzije. Pazi, izgubit će penzije. I kažem ti, ajde, jebog, imamo još dve nedelje da doživimo i mi taj 17. Decembar. Ja sam već prijavljen za ovog kontrolora na glasačkom mestu opština Vračar, pa mogu i ekskluzivno da izvestim naše slušaoce kako je bilo na izbornom mestu. Kažem ti, ova predizborna kampanja, ajde, ja se prekinem pošto žuriš, jer bih hteo samo kratko još jednu temu, da te neće puno zamarati. Vidi, ja bih samo sročio tu dve rečenice. Oni su tako tačni, njihovi slogani izborni su tako dobri. Prošli put je bilo za našu decu i videli smo da zaista njihova deca voze automobile od više stotina hiljada evra, a sada kažu da Srbija nestane. Znači, prosta je matematika. Prošli put ko je glasuje za njihovu decu, a ovog puta glasaće za to da Srbija nestane. Znači, jer tu nema zareza, nema ničega, nema apostrofa, znači oni bukvalno ne lažu, oni ti lepo kažu, tu se vidi ko stoji za njih i ko im smišlja te slogane, ko voli taj cinizam.
i otvoreno kaže, razumeš, ako pobedimo mi, Srbija će da nestane. Znači da, Srbija nestane. Znači glasa da Srbija nestane i to je tako i to je apsolutno sročeno u tim sloganima i ja ne bih komentarisao. Ono što hoću vezano za izbor, pa mi prokomentariš i samo kratko, jer bi te pitao jedno pitanje, a to je, ja moram da pohvalim, evo, nije mi simpatičan zato što imao sam neke kontakte i mislim da nije baš, ali u svakom slučaju ja moram da pohvalim Ćutu koji je rastočio Šešelja onako i ono mi je bilo uživanje da ono gledam i ono slušam jednostavno taj jedan, kako da kažem, Ćuta koji nije, kako bi rekao, nešto specijalno, da kažeš neki neobrazovan i neki onako išlifovan lik, ali tako ga je stručno, tako ga je rastočio, a ne samo njega, nego i onog Marića i onu Katarinu, toliko da ti znaš, bili smo zajedno na mestu gde čovjek priča, kaže Marić ne može danima da se oporavi i ti vidiš on pravi emisiju koja ima pljuvaću tu i tačno se ponaša kao ono uvređeno dete, razumeš, ili ostavljena devojka, gde onako ga pljuje, sad je kasno kada on nije tu. Ovaj ih je tako stručno rastočio i jednostavno je pokazao da prosto taj tigar, čuveni naš papirni ili papirjasti tigar kojima se mi hvalimo, da je on tako jedan besmisleni, jedan lako rastočio kada dođe jedan Ćuta koji te njega zezaju vinjak, ovo ono, brate, otkino ih, ja ne znam, jesi gleda, ja sam ti poslao link te emisije, ono je bilo zadovoljstvo gledati kako je Šešelja spustio na zemlju, kako ga je otkinuo i normalno kako je Marića koji je jednostavno jedna ličnost koja voli da napumpava, svi volimo kad pravimo fazone da malo dodamo, ali brate, on kad krene da filo je, on ga pretera, ali bilo je jako zanimljivo kako je on to se poigrao sa njima, tako da eto, pohvala za Ćutu sa moje strane. Ali pitanje je sledeće, to je otišao nam je Kevin Kissinger. Šta ćemo mi kukavni sada bez njega? Pa ne znam šta ćemo bez njega, ali da ti kažem samo za Ćutu, da ne ostanem bez komentara. Ja sam isto gledao Ćutu i delim potpuno svoj dojam, što bi rekli Hrvati, ali je zanimljivo da sam ja sad pročitao i nekoliko komentara pametnijih ljudi koji su analizirali zašto se to desilo, kako se to potrepilo u stvari da se desi taj slučaj da Ćuta dođe i da ih razbije, znaš. Najverovatnije da je Marić podcenio Ćutu i da je Šešelj, koji je, mora se priznati bez obzira koliko ga ja ti ne volimo, je bio do sada u onim zdravim vremenima kad je bio pun snage i verovatno i mentalno jači, on je bio majstor za ove TV duele, ali je sve dobio na silu. Na silu, znači na bezobrazluk. I ovog puta mislim da je tajna uspeha Ćutinom stoji u dve stvari. Prvo što je on u stvari uništio Šešelja na neki način na njegovu fazon. Na njegov fazon, samo da dodam, pazi, ja sam, evo ti nisi bio, ja sam pratio. Ja znam samo jednog čoveka koji je Šešelja rastočio kad je bio u punoj snazi, ne mogu nažalost da mu se setim. To je jedan general iz Jula, jedan dekica u emisiji Na politici, držao je brojanicu sve vreme. I Šešelj onako kao Kjer ga napadao, lajao, on ga je mirnim glasom rastočio. Znači ono je bilo isto milina za gledanje i ovo je druga situacija, ovo sa Ćutom koji koristi upravo njegovu, da kažem, strategiju, znači ono lajanje i prosto se pokazao kao jači mlađi Kjer koji više laje i koji više grize. Nastavi, izvinite što ne prekidam. Znači jedna stvar je tu da je stvarno Ćuta odličan bio je pripremljen, imao je one pripremljene papire i odlično je pazi, pošto sam ja tako bio na tim intervjuima, znam kako izgleda, ti pripremi šta ćeš da kažeš, što je on rekao, ali on izuzetno tačno, precizno u pravo vreme izleto sa tim svojim stvarima i odličan je tu bio. Međutim, moram da ti kažem da je uspeh Ćutin u tom ima i u tome što je Šešelj bio jako loš. Šešelj je bio jako loš, on je bio izgubljen totalno. Pa znači, mogo je Šešelj i njemu da odgovori, jebate, kako da nije, jebi ga, razumeš. Ja nije mogao, zato što, ne, vidi, pa bili smo zajedno, ja se nisam toliko uključivo kada je ovaj gospodin koji je sedeo s nama objašnjavao. Vidi, nije mogao zato što Ćute je krenuo furiozno, znači prvo je izneo nešto što je
odličan materijal, to je ona knjiga, jel tako, ovaj, beše, čija ono puzlica, Hrvatska, onog predsjednika Hrvatskog, nebitno, puzlica Aleksandar Vučić, i kad izbaciš to, onda fazoni oko toga mogu da budu beskonačni, a ovaj nije osim vinjaka mogu da parira ćuti. Razumeš, ovaj šta kao piješ vinjak, ti si pjandura, dobro, super, kako ti je puzlica, kako su ti kumovi, znaš. I ovaj prosto nije mogao, ne slažem se s tobom, Šešelj je bio standardan, ali prosto ne možeš, jer je ovaj, upravo ono što su malo pre rekli, ovi su toliko toga napravili lošeg, razumeš, toliko toga. Pa, ali opet se vraćamo na ono prvu nedelju kad sam ti ja rekao, kad si rekao, vidi, pustili su Šešelja, sve je to i sve ovo što mi pričamo je samo način da se skrene pažnje sa ozbiljnih i stvarnih problema koje imamo. I sve ovo što mi sad pričamo, jesu pričamo o nekim ozbiljnim temama, mi pričamo sada o tome kako se zove ko je koga zeznuo, znači to jeste poenta da se ne priča o pravoj politici, da su ovi izdajnici, da su ovi plaćenici, da su ovi ovo, da su ovi ovo. Znači, jednostavno sve je to urađeno samo sa namerom da se ljudi zaluđuju i ništa više. Henry Kissinger, šta ćemo bez njega? Ma, samo kratko ti kažem, ne znam šta ćemo bez njega, ali pošto ti, moram da kažem, tu si ti znatno bolji od mene, ti, što se tiče, ja sam tu bio bolji od tebe pre 40 godina, ali si me daleko nadmašio u tom praćenju, ti si koliko, evo da kažem, moje mišljenje, jedan ozbiljan poznavalac i ljubitelj filmske umetnosti, tu pratiš ove te stvari, tako meni izgleda, izvini ako sam pretjerao u toj pohvali, ali ja to mnogo manje pratim, ali opet volim da gledam te filmove, a mnogo ih ima gdje se govori tih, ajde da kažem, polunaučno-fantastičnih, gdje se govori o nekim mračnim tipovima koji su kao vladari i senke, znaš. I onda imaš mnogo filmova i James Bondova i ostalo gdje imaš nekog tipa matorog, onako gadnog, koji je u stvari neki vladar i senke, pa se oko njega vrti neka cela igra. A od ovih realnih likova koje smo mi, kako bi ti rekao, u politici vidjeli i doživjeli, po meni postoje jedno tri tipa kad im vidiš facu, razumeš, kad im facu vidiš i kad znaš pogotovo šta su, evidentno je tu da nemaš mnogo da nagađaš, da su to oni, ali moram da upotrebim taj izraz, kvarni, podmukli vladari i senke koji vuku tu neke korake. I tu je jedan od njih je bio onaj Rockefeller koji je 10 puta menio srce i pa je umro jedva na kraju. Tu je tu je po meni drugi Kissinger i treći ovaj jevrejn iz iz Mađarske koji drva na svoj način. Al kad im vidiš pace, pa body language je ga, i kad vidiš šta su sve prošli, evidentno je bilo da su ti ljudi svakojaka sranja pravili u ovoj politici, i po meni oni su ti ko vrh, ne ono, ko onaj ledeni breg, da mi vidimo samo jedan deo, to što je on bio, ne znam, državni sekretar, pisao neke knjige, savjetnik, ne znam, američkim predsjednicima, to je samo jedan deo ovako koji je vidljiv, a onaj najveći deo je ispod vode. I zagrebački list Jutarnji, koji ja preporučujem uvek za stranu politiku, verovo ili ne, oni su tu jako korektni povodom Kissingera, njegove, što je ispustio svoju plemenitu dušu. Izašao je tekst nekog njihovog stručnjaka pod naslovom ovako slika Kissingera iz mlađih dana, i naslov je teksta "Važna je samo moć". To je ovako naslov teksta "Važna je samo moć". I eto, ne znam kako ćemo bez Kissingera, ali verujem da posle Kissingera, posle Tito, kako su nama pričali, i posle Kissingera bit će ponovo neki Kissinger, ali koliko ja znam, Kissinger verovatno za veliki broj ljudi koji malo znaju o politici ostaće neko koji je verovatno zapamćen da je Kinu u stvari podignao, da je on Kinu povezao sa Amerikom i da je on taj koji je prvi gurno Kinu kao ovome što je stigla do sada. E sad, pazi, znajući sad kad razmišljamo, znajući koju Kina ima tradiciju i koja ima potencijale,
Pitanje je da li bi Kina propustila nešto da nije bilo ni Kissingera, verovatno bi se opet razvila, ali opet definitivno da ta Kina treba njemu neki spomenik da napravi u jednom od stotinak milionskih gradova. Verujem da ima zasluge za ovu ekonomski procvat. Druga stvar, opet da se vratimo, izvini, evo drugi put preterasmo na mog omiljenog lika Velju, koji je povodom toga rekao, a to je tačno vremenski, znači da je ona čuveni skandal oko sletanja Amerikanaca na mesec i fotomontaža ili filmska prevara oko toga je u stvari bila u vreme kada je Kissinger najjači bio. I onda je vrlo verovatno da je Kissinger taj koji je Stanley Kubricka angažovao da u onim vremenima snimi film, razumeš, u najkriznije vreme kada je, kad je bio taj rat, da kažem, rat između Amerike i Rusije i Sovjetskog saveza, ali da kažem neki propagandni rat, i kad je Sovjetski savez počeo da ih dobija. Jer je prvo imao prvog čoveka u svemiru, onda pazi, čuvena je stvar bila što je bio šok za Ameriku kada je Sovjetski savez u Kanadi prvi put u istoriji u američkom sportu košarci pobedio ih na olimpijadi i uzeo zlatnu medalju, i to je za Amerikance bio jedan bolni poraz, kažem ti, onako moralni, da ih ovi Rusi crveni, razumeš, dobijaju u njihovoj igri i dobijaju ih, da kažem, na neki način u ekonomiji i svemu. I onda je trebalo da se uzvrati udarac. Treba bi samo, znači, na kraju da zaključim da Henry Kissinger najverovatnije da će da ostane bar zvanično u nekim istorijama zabeležen kao neko koji je jako uticao na to da se Kina nekako, kažem ti, ekonomski ojača, da iz neke izolacije potpuno na kraju postane eto i vele sila. Verovatno da tu ima istine, a ja bih dodao da će ostane zabeležen i kao kreator najveće prevare 20. veka, a to je snimka sletanja Apollo 11 na mesec i pogledanja zastave na tlo našeg, jel tako, meseca. I to je bilo izuzetno značajno za Ameriku u vremenima kada je u propagandnom ratu u to vreme apsolutno pobeđivo Sovjetski savez na opštu brigu i sramotu američke nacije, i jedini način da se to, da se operu od toga je da naprave nešto veliko, a to je veliko bilo da Amerika kao najveća sila, jel tako, svetska i ekonomska, zabode ovu zastavu na tlo meseca, i to su uspeli zahvaljujući Kissingeru koji je angažovao Stanley Kubricka da tu prevaru napravi. Zaključimo i posle Kissingera Kissingera. Pa šta nam Bog da, ali nećemo ga se dugo rešiti.